Poslovnika.Reč ima narodni poslanik Aleksandar Šešelj. Hvala, gospodine Arsiću.Dame i gospodo narodni poslanici, već 20 godina traje borba protiv separatizma u Srbiji, dakle, pre svega protiv separatizma na Kosovu i Metohiji, i vidimo da deklarativno ova vlast preduzima mere u cilju očuvanja Kosova i Metohije u sastavu Srbije. Ali na tom pitanju postoji nešto veoma važno što prolazi bez ikakvih reakcija od strane nadležnih organa, to da predsednik stranke Demokratske akcije Sandžaka, Sulejman Ugljanin, vrlo često podstiče separatizam, naziva Republiku Srbiju fašističkom, priča o nekakvom genocidu nad bošnjačkim narodom koji je počinjen još pre 1000 godina na teritoriji današnje Raške oblasti, a za sve to ima podršku od strane vladajuće stranke. Dakle, vrlo često govori kako je čak i Stefan Nemanja izvršio genocid, kako su Srbi genocidan narod, kako je došlo do velikosrpske agresije o kojoj niko ne govori na teritoriji današnje Raške oblasti. Pa bi u skladu sa tim voleo da nam ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović da nekakvo objašnjenje zašto je ovo dozvoljeno u Srbiji. Kada neko kaže da je Sandžak republika, da je Sandžak u sastavu Srbije zbog velikosrpske agresije, okupacije, gde je pritom u svemu tom izvršen genocid, on čini krivično delo napada na ustavni poredak, to jest veleizdaja. Zašto sve to prolazi bez reakcija i zašto je Sulejmanu Ugljaninu to sve dozvoljeno? Vidimo da taj čovek i ta partija imaju nedvosmislenu podršku Srpske napredne stranke. Ne samo u Bošnjačkom nacionalnom veću, gde postoji, to jest savetu, gde postoji koalicija između stranke Demokratske akcije i režimske stranke Rasima Ljajića, koja je satelit Srpske napredne stranke, izašla je sa njima na listi za parlamentarne izbore. Osim toga, u nizu opština po Srbiji, a pre svega u Raškoj oblasti, koalicija između stranke Demokratske akcije Sulejmana Ugljanina i Srpske napredne stranke. U opštinama Prijepolje, Tutin i Priboj. Nedavno je, to jest u ovoj raspravi, u načelnoj raspravi ove nedelje, zamenik predsednika poslaničke grupe Srpske napredne stranke je u polemici sa poslanicima Srpske radikalne stranke govorio kako kada se koalicije naprave, onda se podrazumeva da se prihvataju neke zajedničke vrednosti tih stranaka koje prave koaliciju. Pa da li je onda Srpska napredna stranka prihvatila te vrednosti za koje se zalaže Sulejman Ugljanin, koji proglašava Srbe fašistima, genocidnima, i otvoreno se poziva na separatizam u Raškoj oblasti? Da li su to vrednosti oko kojih se Srpska napredna stranka dogovorila sa Sulejmanom Ugljaninom kada su pravili te koalicije? Voleo bih, imajući u vidu da je Nebojša Stefanović ministar unutrašnjih poslova, da nam kaže nešto o tome, zašto to sve prolazi nekažnjeno, i da li se na taj način pruža podrška tom
separatizmu, a imajući u vidu da je separatizam u Srbiji nama najveći problem, to jest problem očuvanje teritorijalnog integriteta i suvereniteta Srbije već 20 godina, imajući u vidu pitanje Kosova i Metohije. Hvala. Da li još neko od predsednika, odnosno ovlašćenih predstavnika poslaničke grupa želi reč? Reč ima narodni poslanik Đorđe Vukadinović. Zahvaljujem. Vrlo je umesno i ja se pridružujem ovim glasovima koji su malo prečuli da se pozove na odgovornost ili da se barem izjasni ozbiljno državna vlast povodom neodgovornih izjava nekih političara, pojedinaca, nekih koji su bili čak i ministri u vladi ove zemlje i poslanici ove skupštine, a koji iz nekih svojih razloga, pretpostavljam, sakupljanja političkih poena, koji znači, daju sve neodgovornije i rekao bi sve zapaljivije izjave koje su direktno protiv i zadiru ustavni poredak Republike Srbije. U tom smislu se ja slažem i pridružujem onome što je rekao moj kolega Đorđe i neki drugi poslanici. Međutim, i to je moje pravo pitanje, koje ide na adresu predsednika vlade, predsednika Republike i ministra spoljnih poslova, kao što rekoh, međutim, nevolja je u tome što i najviši aktuelni predstavnici ove zemlje vrlo često daju izjave koje, nažalost, po posledicama i po implikacijama nisu daleko od onoga što, evo, ovih dana i više puta unazad govori Sulejman Ugljanin. Drugim rečima, sa najvišeg mesta u ovoj zemlji, od strane predsednika Republike, mi smo i pre nekoliko dana, protekle nedelje, mogli da čujemo prilikom razgovora sa američkim senatorima, kako, citiram, Srbija ne može prihvatiti nezavisnost Kosova uz dodatak i napomenu ako ne dođe do kompromisnog rešenja. Sa jedne strane, sasvim je u redu i umesno zalaganje političkog vrha Srbije da se traži kompromisno rešenje za taj bolni i najveći državni problem koji ova zemlja ima, a to je problem Kosova i Metohije. Ali sa druge strane, takva izjava, i to ne od nekog, kažem, novinara, kolumniste, pa čak i poslanika, mada bi svi oni, nekako svi mi morali da vodimo računa o onome što govorimo, ali svi oni imaju više prava od šefa države koji simbolizuje i ustavni poredak i jedinstvo državno, da govore i da spekulišu sa tim da očigledno postoje neke mogućnosti i neke pretpostavke pod kojima bi Srbija mogla da prizna nezavisnost Kosova. To nije omaška puka, više puta se dešavalo, više puta smo to mogli da čujemo i ja sam u početku mislio da je to neki nesporazum, možda loše preneto ili se prosto omakne nekada neka, kažem, neki lapsus. Ali, nažalost, nije tako. Pogotovo u susretu sa zapadnim zvaničnicima i sagovornicima, šef države više puta, ja mogu da navedem ovde i taksativno koliko, kada se to sve dešavalo, pominje kompromis pod kojim bi Srbija mogla da prizna nezavisnost Kosova. Što je apsolutno neprihvatljivo i kao što rekao, po implikacijama, to jeste nešto što zadire ustavni poredak ništa manje od onoga što je govorio Sulejman Ugljanin. Ako smo svi za kompromis, šta znači kompromis ako vi nudite u okviru tog kompromisa upravo ono što druga strana traži? Druga strana upravo traži priznanje nezavisnosti Kosova. I to kao urite pred posrednicima, ako je tu reč o nekim posrednicima, evropskim i američkim, koji direktno u toj stvari podržavaju tu drugu stranu. Dakle, to vam je kao u pregovorima, kao u trgovini, kao na pijaci, kao, znači, da vi ubijate sobstvenu cenu i odustajete od pozicija svojih, pominjući mogućnost da ćete odustati od onoga od čega ne smete odustati i po funkciji koju obavljate, a inače. A to je Ustav Republike Srbije i to je rezolucija 1244. Nažalost, ja u sve ovo vreme, poslednjih godinu dana, vrlo retko sam čuo da šef države govori i pominje rezoluciju 1244, osim kada je na to, ili kada ga, ili kada nas na to podsete, recimo, ruski ambasador ili ruski visoki zvaničnici. Sami od sebe, vrlo retko. A sa druge strane se više puta čula ta mogućnost da prihvatit ćemo nezavisnost ako bude kompromisa. Da ne govorim o jednoj sintagmi koju opet naši zapadni prijatelji vrlo često kažu,
a to je da oni očekuju, a to je ponovio i Mike Pompeo i neki drugi iz State Department i neki drugi američki zvaničnici, poput Matthewa Palmera, da oni očekuju da se pregovori nastave i da se okončaju uzajamnim priznanjem, naglašavam, uzajamnim priznavanjem Srbije i Kosova, Beograda i Prištine. Pa prvo, šta ima neko da priznaje Srbiju? Srbija je priznata međunarodna i to stara evropska država. Šta, kakav je to kompromis gde se nama kao rešenje nudi priznanje nas od strane Prištine? Jasno je da se radi zapravo o priznanju Kosova od strane Srbije, da je to ono što se traži i što se, rekao bih, neodgovorno nudi. Zahvaljujem, kolega.